da stvaram neku, to jest ne neku, nego da stvaram, ja se nadam, lepo muziku i muzika koja će da traje godinama. Pop kod nas više ni ne postoji, nažalost. Ne afirmisan je da treba da se afirmiše momak neki, da ljudi komentarišu, je ovo je Kokovačević ili kako god, na to sam nailazio od stotinu puta. Saša Kovačević je poznat po tome da nema skandala u svojoj karijeri. Čak ga je i najveća balkanska zvezda Zdravko Čolić pohvalio. Sada idemo do Sašinog restorana da se nađemo sa njim i popričamo o svim aktuelnim temama. Kao što sam rekla u najavi, moj današnji gost je Saša Kovačević. Saša, kako si? Dobro. Sad ovih dana mogu ti reći bolje nego što je bilo prethodnih. Da, pisali su mediji da si nešto natekao, da ti je bilo loše, ti si onda izjavio da si bio zapravo u Turskoj zbog sinusa. Tako je, tako je. Pa nije mi bilo loše, već koliko je to po prirodi te same intervencije i normalno. Da, pre 3-4 nedelje sam imao operaciju sinusa i eto sad se već nekako malo bolje i osjećam i bolje i dišem. Ali sami otoci će tek negde posle 3-4 meseca spasti, onako da kažem, to je nešto što je onako uopšteno što se samih tih intervencija tiče. Meni je bilo zanimljivo, čitajući natpise kao radio plastične operacije, da, radio jagodice, molim te, kako si reagao kad sve to pročitao? Mi je najbolje, zli Pokemon, to mi je... Jo, da jeste, bilo na Instagramu. Tam je bila najbolja. Iskren da budem, nisam nešto čitao, jer kako su se uhvatili ljudi toga, svakakvih komentara je bilo, tako da generalno ne volim da se trujem tim stvarima i onda bukvalno ništa ne čitam, ali u tih par prvih sati kad je izašlo, onda sam, kažem, pročitao i ovo mi je bilo favorit. Pa šta reći, kažem, nisam ni želeo pretjerano da se izjašnjavam oko toga, jer je... Ništa nisi demantovao, ništa nisi pričao. Ne, nema potrebe, jednostavno ljudi znaju kako ja izgledam i... Nema potrebe kome da se pravdam. Ja se nikad u životu za 17 godina, 18, koliko se bavim ovim poslom, ni za šta nisam pravdao, pa neću ni sada. Eto, samo sam dao komentar na sve to da je potpuno normalno, obzirom da imaš intervenciju tog tipa. Ja sam rekao to, komparaciju kako su napravili, ja sam par dana pre toga bio još otečeniji. Ali, normalno je. Na kraju krajeva stavili su fotografije od pre 10-15 godina, gde sam bio klinac, da se razumemo. I bio klinac i potpuno drugačiji način ishrane i sa 10 kila više i neurednijeg prilično života. Ali, kažem, sada ne bude nešto, opet neka vrsta demantovanja i čega god, ne bih nešto širio o tome, bitno je da se ja sada mnogo bolje osjećam. Mnogo bolje, ne još uvek dobro, ali mnogo bolje nego proteklih par dana. Ti si jako skroman i važiš za nekoga na ovoj, kako kažem, estradnom nebu da si jako, jako skroman. Ti ušte nemaš nikakve ni skandale. Kako si uspio toliko da se održiš, a da ljudi, odnosno mediji, nisu nešto iščačkali od prilike? U suštini ne znam ni šta bi iščačkali. Ti ne živiš taj kao jet set life? Ne. Ja sam odabrao ovaj poziv upravo zato što se lepo osjećam u tom nekom stvaralačkom duhu, da stvaram neku... to jest ne neku, nego da stvaram, ja se nadam, lepu muziku i muzika koja će da traje godinama. Naravno, tu imaš i neke hitove koji nisu možda baš, da kažem, za sva vremena. Neke te pesme koje se izbacuju manje više za te neke letnje sezone, ali ja sam imao slučajeva i pesama koje su, eto, za pesme koje su izlazile upravo u tim nekim letnjim periodima, da su i dan danas nakon 5-6 godina i tekako slušaju su veliki hitovi, kažem, imao sam zaista sreće, tako da ne znam kako sam uspeo sve to da se održim. Nisi poleteo, to hoću da kažem najviše. Pa ja smatram da nisam, naravno. Pa niko te nije video sa ženama, ludilo neko i tako dalje, neki fotografija. Imao sam ja svoje faze ranije, da, ali ja nekako, kažem, sam se trudio uvek da budem obazriv što se toga tiče, da ne pijem do, ne znam, kog stadijuma na javnom mestu, tako je, da me iznose i da jednostavno nezgodno je što se toga tiče, znaš, pogotovo, ajde, ja sam sad već u 35. godini, ali kad sam imao 25, 6 je bilo mnogo teže održati se
u svemu tome, jer, kažem, klinac i nekako želiš i da se napiješ gde i kako god. I imao sam, naravno, tih situacija, ali, eto, kažem, imao sam i sreću svakako da sam imao prave ljude oko sebe i mom Kiss benda, da kad sam bio... da, recimo, toliko pijan da me pomere u stranu. Ali, da, eto, ne znam šta bih više dodao, osim da je neka disciplina, verovatno, i trud i rad. Reci mi, ti u medijima i ti van kamera, to su dve iste osobe ili se razlikuje? Pa... Da biš ovako smireno, staloženo, sad, da si takav, da. I privatno? Pa, zavisi kako sa kim. Ukoliko je neko meni baš jako blizak i neko članova mojih porodice, onda ne. A znaš da poludiš? Kako to izgleda? Ne, nego sam, drugačiji sam, znaš, jednostavno sam, da kažem, prirodniji, sad nisam. Šalim se. Mislim, svako od nas zna da poludi, to je neminovno. Tebe ne mogu da zamislim uopšte. Da, i često mi kažu ljudi da ne mogu da zamisle, i ja sebe ne volim da uopšte zamišljam, da, u tom svetlu. Ja nekako volim da kroz ceo život gledam sa nekog pozitivnog aspekta, da kažem, i da mi je sve pozitivno, da mi je sve smeh, i ne volim negativnu energiju i ljude koji negativno zrače oko mene, i onda se uvek ono, ako vidim da neko ima tu negativnu energiju, ne zadržavam se nešto preterano tu, a ta neka moja strana koja je u smislu nekog besa, u suštini najbolje samo poznaju moji bliži. Eto, to je nešto ono, i kažem, uvek se trudim da je ne ispoljevam koliko god mogu. Naša najveća balkanska zvezda, Zdravko Čolić, je rekao sve najbolje za Sašu, što je po meni jako čudno, s obzirom da čovjek stvarno nikoga ne hvali. I sad, kako je uopšte došlo do toga da on tebe toliko pohvali? Pa dobro, u suštini možda... Čovjek nije slago ništa, prepoznao. Možda ga je neko i pitao konkretno za mene, pa da je Zdravko prokomentarisao... Kako je prokomentarisao, naravno, lepo, ja sam zahvalan jako, jako zbog toga, jer upravo sam to i nedavno pomenuo u emisiji, jedno je da kad kažeš najveća zvezda na Balkanu, uvek pomisliš prvo na Zdravka Čolića. To je zaista epitet koji se teško zaista gradi i stvara, tako da ja sam beskrajno zahvalan svakako na svakoj lepoj reči, i ukoliko bih kroz godine uspeo deo njegove karijere da ostvarim, ja bih zaista jako bio srećen. Eto, to je nešto što čime se ja svakako vodim. Da, jako teško držati se ovde, pogotovo sa pop muzikom, je se slažeš sa mnom? Jako je teško generalno držati taj žar, prosto po meni nekako kao da je izumreo. Pa pop kod nas više ni ne postoji, nažalost. To je muzika na kojoj sam ja rastao, i dan danas ne prođe dan, recimo, da ne slušam Olivera Dragojevića. To je nešto neprevaziđeno, to je nešto što će trajati svakako godinama, što je ostavilo me neizbrisiv trag. I jako je žalosno što tog više pravca ne postoji. Može se u nekom trenutku vratiti, ali, nažalost, trenutno je takvo stanje, i ja se trudim da se približim trendovima koliko god mogu, ali na neki svoj... A si ostao dosadan svoje muzici? Unikatan, ja se nadam, način, i da i taj stil koji smo sad poslednje izbacili da bude upravo u mom fazonu, tako da nadam se da nismo pogrešili svakako. Čekaj, znači latino je negde tvoj fazon? Pa vidi, ja ne znam i sam gde bi svrsto sad svoj fazon. Počeo sam sa tim nekim popom, italo popom, otišao sam do Grčke, ali, na primer, ja ne volim uopšte muziku da doživljavam na taj način, da kao ja sad bavim popom i to je italo pop i to je kraj. Jednostavno, volim da eksperimentišem, i ja nemam problem ako je pesma poput, eto, kažem, i Grčke, krenuo sam sa tim nekim italo popom, ako je dobra pesma, ako je kvalitetna pesma, ako ima tih etno motiva, sa vrhunskim muzičarem koji su, jeli, učestvovali na izgradnji instrumentala, ja ću je pevati. A pogotovo, recimo, same Grčke, što se tiče, rastao sam čitav život, smo po mesec, dva dana išli, moja porodica i ja, u Grčku na odmor, i to je nešto što, eto, meni evocira neke uspomene na detinjstvo i na muziku koju sam bukvalno 12 meseci, recimo, dva meseca sam samo provodio isključivo
na grčkoj muzici, a i pored tih kad nismo letovali, sam slušao. Tako da, Tvoja je bila ideja da se preorijentišeš malo na stranu muziku? Na grčku u tom periodu, a kasnije, eto, malo Španija, znaš, sve nešto što me pokreće, što mi daje neku posebnu energiju, volim da probam sa tim nekim žanrom i pravcem. Tako da sad ne mogu biti izrečit kao, moj pravac i stil je taj i taj, već jednostavno moram... Još se tražiš, što bi se rekao? Ne tražim se, imam ja izgrađen svoj stil. Ja i tekako smatram da nove generacije koje su se pojavile, a da ima neke primese i nečega što je specifično za moj zvuk, a da je recimo neafirmisan, da tek treba da se afirmiše momak neki, da ljudi komentarišu, ovo je Kokovačević ili kako god, na to sam nailazio od stotinu puta, tako da ljudi prepoznaju moj stil. Samo stilovi, što se mene tiče vremenom, moraju da se malo menjaju. Ne možeš konstantno pevati taj Italo pop i biti u tome. Kao što nijedan Michael Jackson nije pevao Heal the World ili Thriller i to je bilo sve. On je imao i balade i neke potpuno ono rockerske pesme i nešto što se graniči sa ne znam više kojim stilom i žanrom. I sad kako bi mi to opisali, šta je on? Jel on pop pevač kao balada ili čega? Ne, to je jednostavno samo što kaže, mi živimo na Balkanu gde smo rasli sa nekim potpuno drugačijim zvukovima. Bilo teško da naučiš španski, to me jako sad interesuje. Dobar ti naglasak? Dobar ti izgovor? Pa vidi što se izgovora tiče, nisam želao da... Znaš španski, jel? Zato sam to i prokomentarisala. nisam želeo da prepustim to slučaju kao, pošto muzičar sam, jeli, bavim se muzikom od svoje pete godine, već sam istrenirao sluh da mogu da skinem akcenat donekle, ajde, pogotovo ako ne poznaješ jezik, ja španski poznajem, ne da ga pričam, ali govorim, mogu da se sporazumem, ali poznajem jezik, eto, mogu tako reći. I nisam sad želeo samo tim slušanjem da uđem u studiju, da otpevam, već sam nakon Kolumbije smo bili u Medeljinu, producirali sve te pesme. Pozvao sam trojicu momaka, od njih sedmorice koliko je učestvovalo u ovim poslednjim pesmama, da dođu iz Kolumbije ovde i onda smo 15 dana bili gore kod nas u ateljevu, miksali sve pesme i ujedno radili na interpretaciji ili na dikciji istih. Tako da sam se prilično posvetio tome i čovek koji je latinos, što mi kažemo, ili kolumbijac, to je sva trojica su bili u stilu kao, to je to, znaš, ja ne bih tu ništa više dodao, niti oduzeo, niti kako god, to je to. Gde god da pustiš, nećeš se obrukati i to je meni bilo nekako dovoljno. Dobro, i ples, sve to nekako si onako objedinio. Pa vidi, to je već moja slaba strana, moram da priznam. Stvarno? Da, ljudi moraju da razumeju da se ja trudim. Ja se stvarno trudim. Samo ja nisam svoju karijeru usmerio od samog starta na te neke pokrete, na to što bi zaista kroz moju karijeru samo doprinelo, jel, kako scenskim nastupom, tako i sa gomilom nekih aspekata, ali nisam se zaista bavio time i sad sam nešto kao tu ja pokušao, ali verujem da bi to čak i verodostojnije i lepše izgledalo da smo malo u editingu ili ti pri montaži išli na brže kadrove. Međutim, režijom smo mi to malo usporili, imali smo drugačiju viziju režije i onda u samoj montaži nismo mogli da idemo s bržim kadrovima. To bi pokrilo, hoću da kažem, malo, prekrilo bi malo taj moj nedostatak u plesu. Nešto se ne vidi, moram priznati, jer da se vidi, verovatno bi već mediji prokomentarisali to. Ja vidim. Dobro, samo kritičan si izgledan, možda previše. Ja vidim da je to moglo daleko bolje, da ide slobodnije. Jednog muškarca, dobro se krećeš. Da, slobodnije i to, znaš. Ja drugo nisam zaista toliko u regetonu. Ovo je sad, da kažem, prvi put da se ja nešto ukušavam u tome. Ima mnogo ljudi koji su od samog početka u regetonu i kojima je to, kako da kažem, teritorija njihova je zaista. Ovo nije toliko moja teritorija, ali mogu da se bavim time i to sam želeo i kako sebi da pokažem, tako i
i moji publici. I vidjet ćemo što, kako ćemo na kraju krajeva završiti sa narednom numerom. Sad, mnogi znaju, možda postoje oni koji ne znaju, ti sa, na svojim pesmama sarađuješ sa svojim bratom. Sad, zanima me, ko to više negde vuče na svoju stranu i čija je zadnja? Nema zadnje, mi sve donosimo odluke zajedno. Međutim, ja njega uvek volim da, da pustim da preseče. Eto, to je nešto gde sam ja onako prilično nesiguran, da kažem. Kad se recimo, kad su recimo dve ili tri pesme u pitanju, pa sa kojom da krenemo, šta je možda veći hit, šta nije, dok je kod njega to izraženije i on nekako zaista zna da, da oseti šta je ovaj prava stvar za otvaranje nekog koncepta poput Metamorfoze koji je izašla. A ja ne toliko. Tako da nemamo mi nikakvih barijera u našem odnosu, sve se vrlo kapiramo i sve ide vrlo lagano. Reci mi, s obzirom da, ti je, da su ti pesme na španskom jeziku, iz kog dela sveta se najviše slušaju? Možeš već to da, da, da skapiraš koji deo sveta? Što se analitike da, što se analitike tiče. Ako bi trebalo iskren da budem, ja zaista ovaj, nemam viziju, zato što nisam uopšte otvarao na kanalu analitiku pojedinih pesama da bih video gde se koja najviše sluša, jer je za to tržište koje smo mi planirali trebala se napravi drugačija promocija, drugačiji medijski plan oko svega i da se to zarotira u nekom smislu kako smo mi to i zamislili, ali ovaj, korona je uradila svoje i to je stalo gde je stalo, tako da je nažalost te pesme koje su urađene na španskom nisu dostigle full kapacitet koji smo mi i planirali da dostignu i samim tim je nezahvalno i pričati o analitici jer kažem ovaj, nije uopšte postavljeno kako treba i Bože zdravlje kad se završi sve oko ovoj korone. Dobro, ceo dan danas daj intervju, je normalno. Ne, već trokiram, ono. Ovaj, tako... Hoćeš da vidiš, dobro, to bi, na primjer, mene kao izvođača najviše interesovalo, da vidim gde sam najpopularniji, što biste rekao. Vidi, ja sam jako pratio to, ne mogu da kažem da nisam do sada, ali ovaj, sad pričamo baš samo o španskim verzijama, zato što smo ih pravili za drugo tržište, ali obzirom da one nisu otišle u smeru kako smo mi planirali, zato se nisam ni bavio analitikom samih. Ovaj, ukoliko se otvori nešto po planu, kako smo, kažem, i želeli, onda ću svakako da, da obratim pažnju gde smo najviše potegli. Sad, meni je zanimljivo to da si ti jedan od retkih izvođača koji ima i visokobudžetni spot i dobru pesmu. Pretežno se izvođači samo baziraju na pesmu, a ne na spot, a ti nekako tu uvek voliš da zaokružiš. Pa zato ja izbacujem dve do tri pesme godišnje. Ja finansijski ne mogu da ispratim jedan ceo album od 7, 8 ili 9 pesama sa 7, 8 visokobudžetnih spotova. To je zaista nerealno. Jer sama produkcija mojih pesama iziskuje velike troškove i ko još ide u Kolumbiju da snima, pa onda iz Kolumbije zove producente da dođe ovde, pa onda snima u Dominikanskoj Republici spotove. To kažem, jednostavno ovaj... Iz tog razloga sam napravio da dve, tri pesme izbacujem godišnje, četiri. Pa vidjet ćemo koja prođe, prođe, ali ovaj... Voleo bih ja da to bude i 7-8, ne kažem, ali ne mogu u ovom trenutku ispratiti sve, jer zaista prevazilazi neke moje, neku moju finansijsku konstrukciju. Reci mi, su tvoji prsti umešani u celu tu priču, jer i ti dodaješ malo što se tiče scenarija i slično? Apsolutno, da. Ne da dodajem, nego pravim. Ovo, znači, to, multitalent na tom priliku. To gotovo za ne znam koliko mojih pesama unazad. Zajedno moj brat, zajedno neću izostaviti nikoga, režiser, Martin, Andrej. Ima tu dosta zaista ovaj, nas koji mozgamo mesecima, danima pre snimanja. Tako da, ali smo svakako tu, bukvalno svakom segmentu, od same opreme, od kamere, dobro, uglavnom jednom istom kamerom snimamo sa ovaj Alexom i to je neka estetika koja nam se dopada, je sad raznih tu ono objektiva Anamorphic, Master Prime, Ultra Prime, da te sad ne dajem tim stvarima, zavisi kako ti zrno treba, kakva ti fotografija, kakav stil, da estetiku želiš i na osnovu toga pravimo specifikaciju i ovaj, stvari koje ćemo koristiti u tom spotu.
oko lajta ili ti svetla je zadužen direktor fotografije, on uglavnom zna. Celokupna ekipa koju imaš, koju uvek vodiš sa sobom kada se rade spotove. To je neki sistem koji je već ono oformljen tako i to funkcioniše po tom principu da svako zna šta radi, a i mi već dugo se bavimo tom videoprodukcijom, tako da smo od početka do bukvalno color gradinga ili ti ono editinga pre toga, u svakom kadru smo 101%. Znači nismo takvi da nekome odnesemo materijal, dođemo po gotov spot, nego prebacimo sve na pogaču što se kaže i sedimo od prvog kadra i editujemo ceo spot do poslednjeg kadra i posle se bavimo color gradingom, kažem ti, isto tako. Sad, ti ne nastupaš često u Beogradu, ali nedavno si nastupao. Reci mi, kako sad izgledaju nastupi za vreme korone? Fenomenalno. Ne znam kako nastupi, ali znam kako nastup. Nastup. Bilo bi lepo da su nastupi, jer sam imao jedan nastup u Beogradu pre nedelju dana. Nešto smo zakazali, ja koliko me pamćenje služi za decembar opet. Ali, bilo bi lepo da ih ima više, jer sam jako zaželeo publike, znaš. I stvarno mi fali to i verujem da će se ovo konačno smiriti, da ćemo svi početi da funkcionišemo normalno i da se ja vratim tamo da ih pripadam i da nekako stvaram i uživam uz divnu publiku. Ti odgovara sad ovo radno vreme što je do nekih 11 sati i posle toga možda se odmoriš? Ja se odmaram ceo dan sad, nemam šta drugo da radim. Šalim na stranu, ovde oko restorana imamo dosta posla. Kako izgleda ugostiteljski život sada? Dobar, super, super. Dođi jedan dan ako poželiš da osediš ranije. Hvala. Ima puno posla i te mere se osjećaju i tekako u ovim ugostiteljskim godama. Tako da... Sve stižeš nekako, da. Smo imali do 9 da radimo, sad možemo do 11, tako da se sad ne mogu i požaliti. Ali do 9 kad je bilo, bilo je jako teško, jer je veliki broj zaposlenih u restoranu, ali mi smo tip restorana koji funkcioniš od nekih popodnevnih časova pa do nekih, da kažem, večera je najveći. Čekaj, ceo dan si ovde, ali uspeš da se posvetiš svakom gostu, kako funkcioniš? Nisam ja uopšte ceo dan ovde, moj otac je ceo dan ovde i on je neko koji je ovde alfa i omega, što on voli da se malo šali, kao bi se samo spustite da jedete i to je to. Ali šalu na stranu, da, uključeni smo zaista u gomilu nekih stvari, ali ne kao on, tako da mislim da je dovoljno. Ja volim da budem kreativan sa... što se mog primarnog posla tiče, da nekako svoju energiju fokusiram tu, a ugostiteljstvo je nešto što traži 24 časa čoveka. Ja sam čula da si ti trebao ove godine da imaš neki koncert, ali to se nije desilo. Planiraš sledeće? Pa ukoliko bude situacija kako je i bila prošle, pretprošle godine, kažem, bez ove korone, i tekako će mi biti drago. Mislim da se zaista beogradska publika zaželila, ja još više njih, tako da to je u planu već kao godinama, ali ne postoji neki razlog konkretan zašto se to ne dešava, već jednostavno postoji mnogo razloga zašto se to ne dešava i to isključivo sa naše strane. Znači, arena sledeće godine? Nije možda pravi trenutak, možda... ne znam, nije dobar datum, možda sam, znaš, stotinu puta sam ono, da li da izbacim pesmu par meseci pre arene, da bude neka odskočna daska, da se još malo, naravno da imam, Bogu hvala, dosta hitova, da mogu bukvalno čitav koncert da pevam samo svoje hitove bez pesama koje još imam sa strane, ali opet, znaš, gledam kad budem radio neki koncert, da možda izbacim kao neku potporu par meseci, 2-3 meseca, recimo, pred koncert, jednu lepu numeru i da to bude onako... Znači, morati da uvežbaš i ples. Ako znaš neku ko bi mogao malo da me poduči, vrlo dragi volj. Ništa, hvala ti puno što si izdvojio vremena za nas, pa se nadam se družimo uskoro sa nekim novim pesmama. Hvala vama što ste bili, srećan vam put i vidimo se opet nekom prilikom.